Dobrodošli na ponovni live. Dobrodošli na ponovni live, prvi je neuspjelo. Čekaj, sam live uopšte. Ah, gledajte, sve fibre jebate. Ja sam. Ajde kasnije da igramo solo arenu. One, pa što ne nazoveš stream 1-1 sa vama? Čudi boj. Jo, imamo svi i tako samo. Wow. Dobro, šta sam očekivao kada sam bio tako... A ne, ako sam bio sad ili sad? Ajde, šta, da ga mi trijaš. Šta mi si džajnevi partij? E, jasno. E, Risto, ne mogu sad igram, streamujem. A, izvini. Alo, mane, hoćeš da igramo arenu? Ne mogu, idem danas za 4000. Pa pokušat ću sam, idem, ne volim niko da me kera. Ali kad budeš stigao, ajmo mi zajedno. Ajde. Mane, zajebavao sam se, nisam na tri pokuda da od stvarno da ću igra da popreću. Dobro, zanimljivo. Hajte me, Luka. Njima sam se digao možda na 20.000 godina, imam sam 2008. Zašto mi ne izlazi live kad sam live? Alo, Luka, igram sada arenu od 2500 pojena. Želim arenu sada, zato što Mane mi rekao da će mi pomoći do champion. Mi rekao stignem do 2000. Što ne izlazi stream? Šta mi je s YouTube-om? Jebem ti moj internet i kompjuter. Ma nije ti to, to ti je do YouTube-a. Jel stream online? Ja. Ne pogledam. Ba, sve odmah. Ču vidim, sam odobio. Ček sam da ima one dva stream-a. A ne, ovi henchmeni. Sad ću doći da igram. Sad samo u Jordan. Evo ga, konačno sam stream. Au. Stream za arena do 3.500. Da, ja, kasnije live 6-7 minuta. 10 minuta kasnije live. Ja sam. Pa kasnije, zato što sam podesio takav delay, Alek. 10 minuta. Da, pa da bi mi normalno radila igrice. Ale jaký spam je, Daniel, ne, gledám čo, Daniel, nemohu. E, sad ću te pušat. Kakav biku play sam ti imao. E, gledajte, mane, taj Fury. Nije, 15.8 sam dešio. Chill, batice. Vidi ko šta me hita. Pušta nam, batice. Ne čitam one komentare, zato što me je zelo 5 minuta.
čitam šta piše. Alek Mane je čita 4025 minuta, Juri 80 zz. Evo sam ja. Ču sad u fajtu sam protiv idiota. Ovo mene tako prekar skine. Pa to mi je postala, ovo mi je main combo. Naravno da me ubio ovaj slepac SMG-em! Imaš ista. Ona ti će ti main combo sad. Ta. Nasta. Da napraviš turnir u giftu, ti zvesta bi baks. A ja giftam eto. Ajde. Ali korak je da me subaju. Gledaj se kako mu bio, gledaj s njim. Gledaj, šalim se. Evo me, GG. Alo? E? Mane, koliko ti treba pojena još? Još 500, aj gledaj stream, Simba. Da. Mon, ti. Au, ali grizeš nešto, brat. Govna. Jednom samo gledaj, to sam ja. Nikome ne gledam. Ja. Prošli stream je vidjelo 20 ljudi čim je izaš. Imam 2900. 67 je. I ja, krenuo je to. E, petora me gleda, GG. Jurija su poplave kod vaših muci. Izgleda ona malo zveka šta je. Ne, što sam se landao na bossa? Nisam znao da je ovdje boss, ne želim njega.